Ovo je druga moguća lokacija za otvoreni baz. I jedna i druga su... Ok, vidjet ćemo, pitat ćemo ko je. Ali važno je da ga bude. To nam nedostaje. Još to ili to? Bilo bi lepo da se ne ide u Babušnicu i Dimitrovgrad. Može i tamo, ali... Treba vam pola sata i pola sata i gorivo i sve ostalo. Najbolje je kuće.